uredno. I dalje imam mnogo sreće. Imam sreću i intuiciju. Hej, Makoto! Daj, ubrzaj! Ludo jeste, ali umreću. To je to. To je bio skok kroz vreme. Skok kroz vreme? Vreme je nepovratno, znaš. Ne možeš ga vratiti unazad. Ako neko kasni, misli li taj tip osobe koje će potrčati njemu u susret? Da sam znala, ustala bih ranije. Ne bih se uspavala. Ne bih kasnila. Bolje bih ispuhovala tempuru. A danas je trebao biti srećan dan. Jel bi izašla sa mnom? Gdje si, Makoto? Da li si ti ovo uradio?